Goran, dobrodošli u moj novi video. Evo, kao što vidite, nalazimo se u ulici Patrijarha Pavla, to jest budućom bulevaru Patrijarha Pavla. Kao što vidite, iza mene radovi u toku, napokon napreduju kako treba. Srušen je put koji ide prema Porskoj ulici, to jest prema Miljakovicu, gore i dole Rakovica. Znači, presečeno je, napokon počinje izgradnja, vidim, sad ću pokazati dole mnogo više, mnogo kamiona, mnogo brže izgradnja, vidim da se to sada odvija u pravom smeru kako to i treba da bude. Znači, Bulevar Patrijarha Pavla će imati dve trake, znači faktički četiri kolovozne trake, plus dve za šine koje će ići, znači povezivaće Novi Beograd i stari deo grada sa ovim delom. Idemo da vam pokažem kako to treba izgleda sa lica mesta. Raduje me što je ovo faktički, evo, mi smo snimili ovo pre nekih otprilike mesec dana. Za mesec dana stvarno je ovaj deo počeo da se radi kako treba. Znači, kako treba, da ih ne ureknemo. Idemo dalje, budite uz me, lajkujte ako vam se ovo sviđa, zapratite moj kanal, idemo da snimim, da vidite celu dužinu koja ima otprilike, ja mislim, jedno 3 ili 4 km ima, jedan deo ćemo preći kolima, zašto na tom delu ne možemo da snimimo ništa, ali ću vam pokazati kako to sve ide. Živi bili! Vidite veći broj kamiona ispred nas, veći broj bagera koji rade trenutno iskopavanje dole. Znači, stvarno je počelo da se radi malo zbiljnije. Ovde vidite gde su ovi ispusti, recimo gde je ovo, tu je već urađeno. Znači, ti radovi su već bili urađeni, već je završen ovaj deo. To su bili radovi na samom, na samim cevima. Vodovim, čuo sam da čak ide neki deo za gasifikaciju. E sad, da li je to istina, da li ne znam, u svakom slučaju, kažem, ispratit ćemo sve to. Vidite da je sve više i više kamiona, sve više radnika nema, naravno zašto je pola sedam uvečer, zato i nema radnika, radno vreme je do pet, ali u svakom slučaju, kad je radno vreme, ja baš i ne mogu da snimim kako treba, znate, jel to ipak nije kako, ne, malo je onako bez veze, da smetam ljudima u poslu, da se šuljam s kamerom. Evo, pogledajte, znači, put je trasiran, što se kaže, već je tu da ide. Znači, te trake, već se zna šta je, kako je. Odlično izgleda, odlično. Za početak, dobro. Znači, stvarno je dugačka ulica, znači vidite tamo skroz dole iznad, znači to ide skroz dole do Rakovice, taj deo još nismo uspjeli da radimo zato što još nije pokrenuta ta izgradnja sa te strane, ali će vjerojatno i to biti ubrzo, pa ćemo to na nekom našem budućem snimku i uraditi. Znači, pogledajte veličinu cevi, kako to ide. Odlično, odlično. Pogledajte. Urađeni su, znači evo ovde, kolektor za vodu, ispusti, znači sve, sve, stvarno, stvarno se radi. Znači nije da hvalim za džabe, ali stvarno ide. Pogledajte. To su spojnice, to su cevi. Ne znam šta bi presnimio. Da ne zaboravim da kažem, nekad u toku snimka ja nešto ispričam, iako nisam ispred kamere, volim da ispričam nešto što sam video, što sam zapazio. Kome nije teško, nek gleda ceo snimak, ja ne mogu baš da svaki put budem ispred kamere, malo, mislim, nije to kako treba, bolje da snimam, vidite šta ja snimam, nego ja ću nešto objasniti ovako povremeno. U svakom slučaju, idemo dalje, uživajte. Vidite, to su ti.
Znači, evo, pogledajte. Radovi, radovi, radovi. Ovo je posao, nije lak. Opa! Preko puta se nalazi stara pruga. Postoji mogućnost da se ta stara pruga poveže sa ovom. E sad, na koji način, kako ću to ići dalje, ja ne znam. Vidjet ćemo šta je kako. Evo, pogledajte. Evo vidite, mi smo bili tamo iskroz iza onog belog kombija. Znači, kilometar i pol ima od kad je krenuo snimak. Ovaj deo sam prešao automobilom, jer su ovdje već te cevi postavljene sa ove strane. Evo vidite. I ovdje se završava taj deo puta, pa ćemo odći da snimamo nastavak. Evo, idemo dalje, vidite. Znači, ovdje tek predstoji postavljanje cevi. Znači, ovdje je sve iskopano i cevi se postavljaju celom dužinom do kraja. Vidite koliko je to dugačko. Znači, kao što vidite ispod ovog mosta, dve kolovoze trake s leve strane, ovdje će biti dve kolovoze trake s desne strane i tu će biti šine. Pretpostavljam sa desne strane.
Evo, kao što vidite i ovi, znači, putevi su postavljene cevi. Znači, tu postoje neke račve, verovatno, koje rade sa levi i desne strane. Ovo je fački deo još stotinak metara do kraja, gde ćemo naravno doći, vidite, to je, otprilike ima, u stvari više ima oko 200 metara, to je do kraja ulice Patrijarha Pavla. To je deo do tog znaka je urađeno, to je trasiranje puta. Znači, otprilike, po mom slobodnom proceni, ja mislim da 3 do 4 km ima ovde dužinu. Bitno da su cevi postavljene, sad sve ovo ide nekim drugačijim tokom. Idemo da snimamo i taj kraj. Evo, ovo je otprilike kraj bulevara Patrijarha Pavla. Dotle je, znači, sve urađeno. Sad sledi nastavak daljih radova. Kao što vidite ovde, je iskopana zemlja bila, znači tu su već bile postavljene cevi. Ovde je nešto rađeno, sad šta je rađeno tačno ne znam, ali mislim da su cevi postavljene ovde do samo početka. E sada, početak ulice, znači, bi trebao da bude otprilike kod Miloševog konaka, pa da se nastavlja na ovu stranu. Vidjet ćemo kako će to ići. U svakom slučaju, ovo je cela trasa koja je urađena. Kao što vidite, celom trasom smo išli, znači, kažem, jedno 3 do 4 km sigurno ima od mosta. Videli ste, znači, onaj put prema Miljakovcu koji je srušen. Znači, još ima iza deo koji trenutno nije počeo da se radi, koji ćemo naravno ispratiti čim bude počeo da se radi taj deo, da možemo da ispratimo, da vidimo kako idu i kako napreduju radovi. Ono što je vrlo zanimljivo, što se govori o ovom bulevaru, da će to biti najmoderniji bulevar koji postoji čak možda i u ovom delu Evrope, sa propratnim kamerama, sa nekim, kako kažu, zelenom travom, ne znam, pa navodnjavanje neko sa strane, pa ne, ma sve nešto ekstra, sve nešto novo, stvarno će, kažu, da budu broj jedan, znači nema šta. E, sad, vidim samo da možemo i s ove strane da dođemo. Kažem, mnogo toga prestoji ovde da se radi, ove naredno godinu dana kažu da će to da traju ovi radovi, bez godinu dana nema šansa da se završi sve ovo. Ja je to, kažem, malo zbiljni projekat od svega onoga što mi vidimo kao obični građani. Ispratit ćemo, kažem, opet, lajkujte. Ako vam se sve ovo sviđa, zapratite moj kanal. Spremam jednu ekskluzivu. Naravno, nisam želeo da pričam o tome, dva dana se nisam poljivo, ali jednostavno snimam nešto što je onako malo zbiljnije. Da bi videli, a to će otprilike trajati oko 30 minuta taj video. Vrlo dobra stvar, u svakom slučaju, kad budete gledali, molim vas, pišite u komentarima da vidimo šta kažete vi na sve to, pošto će, osjećam da će biti mnogo različite komentara. Evo, da ispratimo samo još ovaj deo do kraja ulice, da vidite sam početak, znači od početka do samog kraja smo snimili sve. Evo, kao što vidite, napred, ispred nas je kraj, ali tu su isto cevi postavljene, znači i tu je sve bilo prokopano do kraja. Postavljene cevi i ovde je već zatrpano sa zemljom da bi mogli da se nastave dalje radovi. Vidite, šine ovdje i dalje stoje. To će se verovatno uklanjati, ali možda i neće. Vidjet ćemo šta će biti, kuda će već ići ta pruga. Evo, da vam pokažem. Znači, ovo je sam kraj ili sam početak. Kako ko to već želi da vidi. Kao što vidite, cevi su postavljene, sve je urađeno.
odavde do kraja. Znači, pogledajte koliki je to posao. Evo sad ćemo da vidimo i na slici, znači da, evo vidite, znači pruga ide po sredini ulice. Stavite malo bolje da vam snimim da vidite. Eto, pruga ide po sredini ulice. Stavite to. I tu dilemu smo rešili. Urađeno, kao što sam i obećao. Da su mi ljudi pisali šta se dešava sa bulevarom, kad ćeš da snimiš to, daj da vidimo dok su otišli radovi. Idu radovi, idu, verujte mi da idu. Svaki deo Beograda, svaki deo, mislim, Srbije, trenutno ide u pravom smeru, tako da nemoj da pričamo politički, da sunjamo, mislim, ja politiku ne volim, ali generalno volim kad se sve zida, kad se pravi, kada je sve nešto novo i da uživamo u našoj zemlji. Hvala vam na svemu, hvala vam na komentarima. Koliko pozitivno, toliko ne, šta da radimo. Tako to ide. U svakom slučaju, zapratite, lajkujte ako vam se sve ovo sviđa. Obećam još boljih, još modernih videa. Uživajte.